lagao sam sve, da bih povredio Boru, Neca otkrio na koji je način hteo da se sveti Santani, a onda se sukobio sa Mićom koji mu ništa ne veruje, on je hteo da ga gaurniše. U toku je emisija Narod pita sa voditeljem Darkom Tanasijevićem u studiju. Ovo veče su se našli Ivana Šašić, Nenad Lazić, Neca i Lepi Mića. Nakon ljubavnog klipa Nece i Bore Satane, uključila se gledateljka iz Zemuna, Mićo ti si sjajan gospodin. Moram da kažem da je Ivana u pravu jer je uradila ono što ju Ša zamolio, on nije dobar čovek i nije voleo svoju ženu, čim je to uradio, rekla je gledateljka. Ja ne kaćem ništa loše, ja samo smatram da je Ivana morala da primeti to što se dešavalo između Tare i Ša. On se kleo u decu svog brata da tu nema ništa, ali vidite da se sve to dešavalo, pa je nastao haos, rekao je Mića. O tome ti pričam, on se meni kleo, dodala je Ivana. U ovo 4 sezone se nikada nije desilo ovako nešto poput Tare i Ša. Ona se pokazala u 3. sezoni kao loša, a u 4. još gora. Ona je na samom startu napala Miću, vređala mu porodicu na startu trojke, pričala je gledateljka o Tare i Ša. Ona je bila peta prošle godine, za nju je glasao narod, isto i za Maju i Janjuša, a šta su oni pokazali, ništa, vikao je Mića. Nakon toga Miće i Ivana su komentarisali ljubavni klip Bore i Nece, on je pričao da je zaljubljen u Boru, a sada kao nije, on igra ozbiljan reality, on je plakao sat vremena u radiju, a on je namazan, rekao je Mića. Ja sam sve lagao, meni se Bora nije svideo, ja sam gluma, igrao sam se, dodao je Neca. Da li je moguće da si radio sve ono, i lagao porodicu, i sve to radio da bi se igrao, blamirao porodicu, upitao je Mića. Ja jesam sebičan, i to sam radio zbog toga. Ćuteo sam i trpeo neke stvari, ali sam smislio osvetu. Ja sam igrao reality, rekao je Neca. Da li je moguće da si ti lagao roditelje da si pe asterisker zbog realitija, upitao je šokiran Mića. Ja sam lagao sve i sve sam izmislio. Meni je bilo super kada je on bio psihički loše, ja sam hteo da ga kaznim što mi je psovao majku. U početku je bio fin sa mnom, a onda je nastao haos kada se promenio, dodao je Neca. Ti si imao vremena da se iskupiš i prema njemu i prema Milici koju si povredio. On tebi da kaže da te voli kao druga, a ti mu izjavljuješ ljubav, rekao je Mića, ja sam to namerno radio, nastavio je Neca. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.